Druženje na Instagramu, odnosno internetu u vreme epidemije, koja je deci uskratila mogućnost za druženje na koje su navikla, bila je dobra ideja i otvorila je novu mogućnost pametnog korišćenja društvenih mreža, čulo se na dodeli nagrada i zahvalnica učesnicima projekta Škologram zaprati mudro. Meni se ovaj projekat jako svidao, baš zbog toga. Potrefilo nas je takvo vreme da ne idemo u škole i dosta vremena provodimo za kompjuterima, što na online nastavi, što na društvenim mrežama. I jednostavno je zanimljivije kad odem na Instagram i uđem da vidim nešto novo, da vidim šta su moji vršnjaci objavljivali, šta su oni uradili, nego da idem tamo bez cilja. Ovaj projekat me zapravo upravo i naterao da se ja vidim sa svojim drugarima, jer do sad ja sam samo sedela u kući, a ovaj projekat me je naterao da izađem napolje da s drugarima nešto snimim, da ja njima pomognem, da podelimo ideje. Naravno, sve to uz poštovanje mera, nije nas bilo više od troje u grupi. A ovaj projekat je odličan. Projekat Škologram realizovala je osnovna škola 14. oktobra iz Beograda, a inicijator je Piroćanka koja živi i radi u Beogradu, Milica Živković. Cilj projekta koji je Milica Živković, naša Piroćanka, osmislila je u stvari da deca, deleći sadržaje, prateći sadržaje na društvenim mrežama i na internetu uopšte, razviju kod sebe kritičko mišljenje. I mislim da je do toga došlo, da je rezultat vidljiv, da deca vide i da su otkrila šta sve umeju, možda nisu znala šta čuči u njima upravo. Upoznali su drugari, videli šta oni umeju, razmenili iskustva, povezali smo se sa školom 14. oktobar i Vladimir Olović iz Beograda. Tendencije, kao što ste rekli, planovi za budućnost su druženje. Beograđani planiraju da dođu u Pirot, deca naša će otići kod njih u Beograd, doći će do pobratimljenja dveju škola. Moto projekta bio je hajde da zajedno lajkujemo i šerujemo dobre i pametne stvari. U početku smo nekako možda bili skeptici u tome kako će i šta će sve to da se odvija, ali sada kad smo tu na kraju možemo zajednički svi, mi učesnici zajedno i sa vama, da konstatujemo da je to bila jedna jako fina aktivnost koja ne treba da se zaustavi. Bez obzira što je projekat završen, deca ove četiri škole nastavit će da se druže, razmenjuju misli i ideje, čulo se na svečanosti u školi Vukaradžić. Želje im je da epidemija što pre prođe i sretnu se sa svojim drugarima iz Beograda i Jagodine.